nas 7-8 kajakaša ćemo čistiti onaj desni deo reke u centralnom delu, a 120.000 ljudi valjda će možda očisti onda onaj drugi. Jer nećemo da čistimo oba, ako čistimo oba reće neko tu ništa nije ni bilo. Sad svaki prolaznik kad prođe, onda s mosta može da vidi šta to radi kajakaški klub.